Dakle, naša namera je bila da kao i prošle godine i ove godine zanovimo određeni broj kontejnera i da kupimo ove nove mobilijare da našu ulicu ukrasimo, pre svega glavnu ulicu koja je tako ima ono neko da kažemo generalno renoviranje i sređivanje. Stiglo je 95 kontejnera, to je onaj ona nabavka svake godine, dakle onaj kontinuitet u zanavljanju. Vrednost je 2.500.000 dinara i za 1.000.000 dinara smo dobili opet onaj lepi mobilijar sa velikim brojem kanti za smeće, sa ovim prelepim klupama, ove stavke za parkiranje bicikala, nešto žardinjera, onih ovalnih i okruglih, tako da ćemo to u ovim danima rasporediti u gradu, kažem opet sa namerom da nam ovaj grad izgleda lepše i da nam jel, bude funkcionalni život. Očekujemo da u ponedeljak nam stigne onaj skip o kome smo također pričali kada smo govorili o investicijama. On je tu već u Srbiji, treba da prođe carinu, dakle i to ćemo imati u ponedeljak. 18. to je 2-3 dana, jel tako, otvaramo ponude za kupovinu auto cisterne, dakle još jedna od onih investicija i trebala bi da i ona bude negde do kraja maja, dakle rok isporuke posle toga nekih 45 do 50 dana i time bismo, eto, maltene u prvoj polovini godine završili sve te naše investicije koje smo zaplanirali. Što se tiče kalea i parka, to bih pomenuo da tamo napredujemo dobro, držimo dobar tempo, dobar ritam. Već je ovaj prvi deo prema kanalu gde je ona kuća od muzeja koju koristi muzej, taj potez je završen i što se tiče staze i što se tiče zelenila, trava je već proklijala, verovatno ćemo za neki dan imati i prvo košenje i oprali smo kanal, upustili opet onu čistu i lepu vodu. Očekujemo, nabavka je završena, očekujemo isporuku svetiljki, onih stubova sa svetiljkama i to bi trebalo da proizvođač je Mineral Shredder, kod njih je procedura malo komplikovana, radi se u Briselu, ali bi i to trebalo da negde do početka maja stigne i da upalimo svetlo i u taj drugi deo parka tamo oko kalea. Nastavljamo sa popločavanjem, od ponedika ćemo ući u taj deo u okviru u sklopu onih zidina, dakle onaj drugi deo tamo i ja se nadam da za nekih 60-ak dana posao završimo u potpunosti i da predamo taj lepi deo grada građanima na korišćenje.